Gde ste ljudi? Dobrodošli u novi video. Sada ćemo igrati Minecraft preživljavanje. Ljudi, ja sam malo, pošto sam krenuo novo preživljavanje, moj brat mi je izbrisao ono staro, mislim, greškom mi je izbrisao Minecraft i izbrisao je ono staro preživljavanje. Ja sam nešto radio ovdje, pošto nisam odavno igrao Minecraft preživljavanje. Pa sam mislio da ne bude loše po vama i po meni, da ja bolje, da ne strašimo 5 minuta nove stvari. Nam je trebalo oko 5-6 minuta sigurno ovo sve da sredim. Za malo i da zaboravim kako se nešto pravi, ili neću, nikako, to niko ne može da zaboravi. Tako. Super. Posadili smo ove sadnice. Mogli bi mi da odmah krenemo da gradimo kuću. To sam razmišljao za početak. Opa, bravo za mene. Nije bilo klipova odavno zbog škole, pošto ako ja krenem da snimam klipove, ja onda ću samo sesti za kompjuter i neću se skidati uopšte i neću nikad stići da naučim to što imam. Ja skoro nikad ni ne naučim to što imam, ali moram, ne mogu da se toliko bavim da se družim sa internetom i kompjuterom, jer škola je važna i nije bilo klipova za to. Čekaj bre, kuću kako da napravim, ne napravim nego, kako da gdje nam bude, tako mogu tu da napravim most. Evo, gledam Olympiakos Bayern, Liga šampiona, neko je sigurno, mislim, to je, kako sad da vam kažem, mislim ne gledam, gledao sam, ali to je Highlights. Već je noć krenula da pada. Pa dobro. Onaj zombi je slabić. Njega mogu lako rešiti, ali Creeper nam je problem, pošto ja njega ne mogu lako da... čekaj. Ne mogu lako da ga izudaram sa ovim kamenim krampom, jer... čekaj, tako. Treba mi neki jači, jer nisam igrao davno i lako može da me ubiju. Ali zombi mi ne može ništa, pavuk, skeleton. Dobro, i skeleton mi može nešto nauditi, ali teško. Veoma teško. On je isto problematičan, gađa na daljinu. Ne možete da mu se baš približiti gdje vi želite, nego... mislim, možete, ali on vas odbacuje s onim strelom i to jako 5-6 strela i vi ste gotovi. I tako on može da vas ubije. Okej. Čekaj da sušim ovo drvo. Šta će to drvo ovdje? Tako, ajde još jedno. To. Ajde. Biš pre. Barcelona vodi protiv Rome 3-0, isto kao i Bayern protiv Olympiakosa što je vodio. I da, i Barcelona što je vodio. Što završilo sve to, gledam. Treba mi još samo jedno ovo. Koliko sporo traje ovo Highlights? Verovatno. Ne. Čekaj, moram... ovo. Ne znam, razmišljam se koji deo da srušim, ali dobro. Idemo jabuku i dođemo... Čekaj, sada na brzinu da ovo sve odradim. Čekaj. Moramo. Odlično.
Ali najgore je to što pored mene je kako se kaže, pećina. Za ovu jednu stranu nam treba 56. I sada će nam ostati 9 ovih kada popunimo ili ti popločamo ovu stranu. Ja mislim da će tako biti. Ne, više će nam ostati. Sad ćemo vidjeti. Ja mislim da će nam više ostati. Više. Znači, dobro, nije bitno. Evo, odlično. Čekaj bre. Kuća je veoma loša. Dobro, poslužit će nam za početak. Tamo mi je radna tabla. Čekaj. Ajde da poželim malo. Super. Ne! Sad sam se zeznuo, znači Bože. Znači Bože. Kako kaže Aiden Creations. Znači Bože. Tako da mogu da vidim nešto u ovoj kućici mojoj lepoj. Da li ćemo imati do kraja? Please. Moram da imam. Moram. To, yes. Sada će mi isto ostati drveta, ali čekaj. Tako. Napravim veliki chest. Za malo. Opet. Šta mi se dešava, ljudi? Chest. Dobro. Čekaj, treba će mi malo uglja da ponesem i dobro, to sam se odložio. Čekam sada da svane. Mogu bi da uzmem ovaj pesak. Mislim, da, mogu bi da uzmem. Ovako. Tako. Stavit ćemo stakla. Mogu nešto da vidim kroz ovu kuću. A ovo ću sve da počistim, to drveće da mi ne smeta u narednim epizodama. Ili u narednim epizodi, možda i u ovoj, ali teško bih rekao da će biti u ovoj. Meni je glupo onako da stavljam prozore. Da li ćemo imati peska dovoljno? No. Čekaj.
Morao sam, ljudi, izvinite, ali sam morao da uđem na mirno. Čas još, ne. Izvinite, ljudi, ali morao sam da uđem na mirno. Opa. Sad mogu napolju da radim šta god želim. Idemo opet pijesak. Ja sam zaboravio lopotu da napravim. A dobro. Ne. Želim malo da padnem dole. Idemo sada pod drvo. Idemo da nastavimo ovo drvo. Ljudi, ako ja nešto da nadograđujem pre nego što snimam, mislim kad ne snimam, nemojte da mi zamerite, please, molim vas. Imamo ovdje dve velike pećine, što je odlično. Sada već mogu da uključim na normalno. Gdje nam je još jedan kamen? Tamo. Imamo još jedan kamen. Što se da se mučim? Se mučim sa ovom bezvrednom rukom koja ne radi ništa. Kako je to bilo? Šalim se. Neću da vređam svoju ruku. Ali mnogo brže ide sa ovom lopatom nego što radimo mi sa rukom. Dobro. Ovo mogu i da vratim u probitni oblik. Ne znam kako da ga nazovem. Tako. Ovdje ću odmah da stavim vrata. Tako. Sada napravim još samo ovo i dosta je. Čekaj. Nisam završio ovo. Odlično. Čekaj sad. Mogu da krenem. Da, mogu da krenem. Šta će mi čerku? Kako? Carco. Sada ovo već liči nešto na kuću. Koliko je ovaj ugalj, ovaj drveni. Samo da vidim. Ljudi, kažem odmah, to bi bilo to što se tiče ove epizode. Hvala vam što ste gledali ovaj video. Vidimo se vrlo uskoro. Ćao!